Aleksandar Požgaj se gušio suzama dok je čitao poruku svoje supruge. Takmičar elite Aleksandar Požgaj danas slavi svoj rođendan. U Belu kuću stiglo je pismo velikog šefa koje je pročitala Milana Kačavinda, ovo nedeljni vođe. Dragi Aleksandre, veliki šef ti čestita rođendan. Želimo ti mnogo zdravlja, sreće, ljubavi i što više dana provedenih u ovom takmičenju. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo. Obezbeđenje je unelo poklone u Belu kuću, a Požga je pozdravio svoju suprugu, a potom pročitao čestitke koje su stigle. Srećan rođendan, još uvijek si lep na TV-u. Znamo da ti nedostaju noći. Rep. Drži se i glavu gore, moraš ostati dobre volje. Samo jako, druže naš. Našu podršku imaš, nemoj da se sekiraš. Pozdrav od Šoneta i Neveni. P.S. Hteli smo da ti kupimo mač i štit, ali znamo da imaš nevidljivi, ali najjači, pročitao je Požgaj. Aleksandar je potom uzeo čestitku od svoje supruge i počeo da se guši u suzama. Nekome na svetu si sve. Vole te, Loća i tvoja žena. Srećan ti rođendan, čekamo te, pročitao je Požgaj sa knedlom u grlu. Hajde, nije ni meni lako, bodrio ga je Janjuš. A vi, ako vas zanima više ovakvog sadržaja, molim vas pretplatite se na moj kanal.